Pozdrav, gospodine Benito, šta ima? Evo, posla obaveza, pozdrav i tebi, gledalcima, ljubiteljima ovog sporta. Ide 28. kod Ive Ilića, borba za šampiona, šta kažiš? Pa eto, branimo titulu, uložili smo sve, Zlatanja je spreman, treba sad još zadnje pripreme, masaže, odmor, posebna hrana, da bude zdrav bik, sad za sad je zdrav, da ste šta okrenulo, ali maksimalno je spreman, sad odmor. Odmor, masaže i posebna hrana i 28. izlazimo na Megdan, Brand Pekar. Očekivanja? Pa normalno očekivanja za pobjedu, struju ne pocijenjivamo, sigurno jedan respekt, ali Zlatanja šta je do sad pokazao, ja mislim da je favorit i da će on pokazati da šta je i do sad pokazano. Bikovi su u kilama? Pa kilaža je tu, ja mislim čak u 5-10 kila, da su u 10 kila, kategorija je, ne može biti bolja. Struja isto vrhunski bodač, borba će sigurno biti dobra, a očekivanja su sigurno za, na svojoj strani. Navijače pozivaš? Pozivam sve navijače i ljubitelje ovog sporta na 28 podržati jednu i drugu stranu. 28.5. Paljke, Ivo Ilić, organizator. Hvala, živio, nek ti je sretno. Hvala yes. Lijepa. Lopu liđa. Lopu liđa. Možda će ga struja ujest. Ne struja, nego struja, samo pecka. Znaš, ako bude trofazna, ako bude malična. Ako trofazna, bude jedana. A. Bit će to fina borbica. Ali eto, nek se budu. Nek se bode struja. Zlatanja je spremna. Lov tu. Zlatanja. Ja se trzao. O to mi. Lov tu. Potani. Ne vidimo šta. Malo sršte nam je izgledali. Šampiona. To je to. Nek je sretno borac 28.5.